sanıyorsun. Čarin, šta radiš? Ha, imam veliku, veliku uslugu, molim te da mi uradiš. Ja idem poslovno u Nemačku i da li na 3 mjeseca i da li možeš da mi pričuvaš Stašu i Dašu? Naravno da može, jao, blago tebi, super, super. Ma dobro, naravno da mogu da dođu tvoje čerkice kod nas. Biće super društvo sa mojom Mašom. Super će da se druže. Maša će biti oduševljena. Možeš ih već i danas doneti. Sjajno. Ako treba platit ću ti koliko god hoćeš. Sjajno. Zdravo, Klodin. Zdravo, Barbie. Zdravo, devojčice. Ajde, Taša i Daša, predstavite se. Jak! Ajde, šta je bilo sada? Vidi onu čupavicu. Čupavu? Ajde, Mašo, ajde, predstavi se svojim novim drugaricama. To su Taša i Daša. One će da žive sa nama 3 mjeseca. Ajde, predstavi se, kaži kako se zoveš. Jak! Neću! Neću! Klodin! Mi smo se dogovorile na telefonu da neće ovako biti. Pa znam da se nismo dogovorili, naravno, vidi, ništa ti ne brini. Svaki početak je težak. Navići će se one, vidjet ćeš već jedne, vidjet ćeš najbolje drugarice za mjesec, ma šta za mjesec, dva, ma za par dana vidjet ćeš, bit će prave pravcate drugarice. A kako misliš da vidim kada ću ja biti u Nemačku? Ma to ću ja tebi da javim preko Skype-a, ne brini, preko telefona i slaću ti poruke na Viber, ništa ti se ne brini. Samo ti ostavi devojčice i bit će sve u najboljem redu. Evo, donijela sam im kofer. Odlično, si spakovala sve za 3 mjeseca. I kaži mi samo da li je neka na nešto alergična, da znam. Jesam na pola nobe. A dobro, pa to samo onaj špricu nosi, ništa više. Da. Dobro, jesi im spakovala i lekiće? Jesam, jesam. E, dobro, ništa, ti možeš slobodno da ideš, a sad ću ja da preuzmem devojčice. Ajde, ajde, čao Barbie. Ćao, čao, pozdravite se sa mamom. Zdravo. Ćao. Zdravo, duše. Ćao. Ajde, dođite, devojčice, dođite da se upoznate sa Mašom. Morate da se složite, vi ćete sad ostati ovdje kod nas 3 mjeseca. Zašto ona ima tačkice na licu? Zašto? Pa ona se iscrtala malo flomasterom, Maša je malo stidljiva, znate, ali ne. Ne, Hladin, ona ima boginje. Nema ona boginje. Da. Nema ona boginje. Vidješ, zašto ona nosi? Nemam boginje, nemam boginje. Šta pričaš? Šta pričaš? Da imaš. Lažljivice. Mama, ona je lažljivica. Kaže da ja imam boginje. Lažljivice, lažljivice, lažljivice. Maša, pogledajte na ogledalo. Maša, zašto ti nosiš moju haljinu? Ne nosim ja, ti nosiš moju haljinu. Ne, ti nosiš moju. Ti nosiš moju. A gdje onda tebi kapica? Mama, gdje je moja kapica? Gdje je moja kapica? A ko još nosi kapicu unutra i kad je leto? Ko još nosi kapicu? Hej, pa dobro, ja imam, hoću da imam lepu kosicu. Hej, nas dve smo, nemam kape. Nas dve. Ja nemam kapu i ti nemaš kapu. Ne. Ajde, hoćeš da mi budeš drugarica? Može. Dobro, nećemo ovo što ima kapicu. Ajde, skini kapicu pa će da se družimo sa i tobom. Ajde, idemo da gledamo tebe. Ja, samo da ti kažem, ovo u rozi haljnici Daša ispod je gola. Da. Ja sam gola ispod. I bosa je. Ja sam bosa. Nisi bosa. Joj, imam cipele. Joj, sad će mama, ubit će me mama. Srušila si lapu, neka si. Ja. E, devojčice, hoćemo da pravimo nešto nevaljalo. E,
Može. Samo da ti kažemo kako se mi zovemo. Ona je Daša, a ja sam Daša. Ma maš me briga, ja ne mogu da zapamtim sve ste, obe ste iste. Kako ću da vas razlikujem? Znamo. A, znam, ti imaš kikicu. Ti ćeš biti kikice. Može kikica? Može. E, odlično. Kikice. A ja ću da se zovem Kapica. Kikica i Kapica. Sjajno. Super. Ajmo sad negde, ovaj... Mama! Mama! Šta je? Može mama sladoled? Može. Juhu! Ajmo! Ajmo, devojčice, idemo na sladoled. Ja imam sjajnu ideju. Kaži. Mi ćemo da platimo 1 dinar, a tražit ćemo beskonačno kugli. Može, sjajnju! A usput ćemo da polomimo Franki kompjuter. Ne, nećemo, ne, samo naljutit će se. Dobre.